Pre svega želim da se zahvalim na današnjem sastanku, dakle na inicijativu potpredsednice Vlade Republike Srbije, Zorana Mihajlović. Mi smo došli ovde da rešimo jedan dugogodišnji problem koji imamo i meni je zaista drago što idemo ka rešenju tog problema. Danas smo zaključili tri stvari. Prva stvar jeste da hidroelektrana koristi kompenzacioni bazen prilikom ispuštanja vode iz jezera, što je veoma važno za bezbednost, a naravno po svim pozitivno pravnim propisima koji definišu tu oblast. Druga stvar koju smo dogovorili jeste da uspostavimo međusobni sistem komunikacije i sistem obaveštavanja šire javnosti u centralnoj gradskoj sredini u svim režimima rada hidroelektrane, da ih obaveštavamo o tome, o vodostoju. I naravno, na kraju dogovorili smo se da iznađemo trajno rešenje o načinu upravljanja i korišćenja kompenzacionog bazena 2 u Pirotu.